Ćao svima, dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati kako pravim advent kalendar ove godine za Ivu i Lanu. Prošle godine sam pravila advent za ceo mesec decembar, međutim ove godine sam imala previše obaveza i nisam stigla toliko da spremim paket. U stvari nisam stigla da se organizujem ranije da to napravim, ali evo sada ću da napravim za 10 dana, znači 10 dana za Ivu, 10 dana za Lanu. Pokloni su tu, znači to su sve neke sitnice, to nisu neki veliki pokloni jer onda to gubi smisao. 10 nekih velikih i bitnih poklona, verovatno bi im dosadilo i onda im to nije interesantno. Ovako to su neki sitni pokloni, sad ću da vam pokažem. A znate da sam kupila ove stikere za mraziće, kupila sam još nekih novogodišnjih stikera, to ću da zalepim na pakovanje. I imam ove brojeve, kada upakujem poklon, na svaku kuticu ću da zalepim po jedan broj i onda možemo 10 dana svaki dan da otvaraju po jedan. Ovdje mi je kesa sa Ivinim poklonima, u drugoj kesi su mi pokloni za Lanu. Kupila sam i 2 papira za pakovanje, novogodišnji je dezajn, ali su različiti, da bi kao jedan je bio za Lanine poklone, a drugi za Ivine. Imam i ovu satansku traku. Tako da sad ću da krenem da otvaram ovaj papir. Evo ga. Jako je lijepo, kao kutice. I na tu ću da stavim crvenu traku. Evo ga drugi papir. Evo ga. Ovo je sa Sneškom Belićem, jelkicama i sad ćemo polako da krenemo sa pakovanjem. Evo za Ivu jedan poklon, to je kasica prasica, ona voli ovaj kuromi ili kako se već zove, tako da prvo pakujemo njega. Evo ga, kasica je spakovana, sad ću da zavežem okolo ovaj, malo ćemo znači crveno, da zalepimo traku. Evo ga, Ivin prvi poklon je gotov. Sad ćemo da pravimo Lanin prvi poklon. Da vidim šta će to da bude. Možemo ajde ovaj kao veći. To je ona tabla što piše, pa može da se obriše. Za nju nisam imala ovako neku veliku kutiju da nađem, pa ću ovako da upakujem to. Evo ga njen papir. Sljedeće što pakujemo za Ivu će biti karte. Mi obožavamo da igramo Uno karte, a sad smo odlučili da kupim i ove obične, pa mogu da je učim kad igramo tablić, bridge i neke druge igrice. Sad ćemo da pakujemo to. Znači uzimamo Ivin papir i pakujemo.
pokloni, sve sam spakovala. Sad ću da vam pokažem. Nadam se da vam se sviđa. Znam da će devojkama sigurno da se svidi. Baš mi je bilo zabavno sve ovo da pakujem. Pogledajte. Nisam vam snimila sve šta je unutra, pošto me je strah da će možda Iva pogledati ovaj video pre nego što otvori sve paketiće, tako da ne bih da zna unapred šta je dobila. Meni je bilo jako zabavno, nadam se da vam se svideo ovaj kalendar. Ja ću ove sve poklončiće da stavim ispod jelke i onda će oni imati 10 dana da otvaraju i jedna i druga. Hvala vam što ste gledali video do kraja, klikajte subscribe i obavezno lajkujte ovaj video, a u komentaru mi napišite da li vam se sviđa moj advent od ove godine. Ćao!